Dobrodošli u klub Bandolera. Ovog vikenda očekuju vas nezaboravne žurke samo u klubu Bandolera. Ovog petka u klubu Bandolera imat ćete priliku da pijete rakiju od meda po ceni od 50 dinara. Lav i Mikšićko očekuje vas u subotu po ceni od 120 dinara. U nedelju možete piti vodku Biljak i Pelin po ceni od 60 dinara. U ponedeljak očekuje vas Tuborg po ceni od 140 dinara. U utorak klub Bandolera za vas nudi sve na promociji. Medovača 50, Lav Mikšićko 120, vodka Biljak Pelin 60, Tuborg 140 dinara. Ovog vikenda klub Bandolera radit će do 3 sata ujutru. Just bouncing this.